Osam škola Heroj Muker sa udruženjem roditelja organizovala akciju Recikliramo zajedno. Akcija je sastojala u tome da učenici od 1. do 4. razreda svojim učiteljima organizuju prikupljanje sekundarnih sirovina. U prvom redu to je bilo plastične embalaže i plastike u raznim drugim oblicima. Za uzvrat smo dobili određena novčana sredstva i organizovali smo ovo druženje ovde na Kiseljaku. Ovom prilikom bih želeo najpre da se zahvalim svim roditeljima koji su nam pomogli da realizujemo ovu akciju, udruženju roditelj i naravno ova akcija, ovako kako izgleda danas, sigurno ne bi izgledala da nije bilo još ljudi dobre volje koji su nam pomogli da ovu akciju ovako organizujemo, ovo izgleda da nam bude ovako kao što jeste, da malo pomognu da bude što više ovih slatkiša danas, sokova, da se deca osveže i da provedu ovaj današnji divan dan ovde na Kiseljaku. Deca su iz ove akcije mogla da nauče, nadam se, dosta toga vezano za očuvanje životne sredine, šta možemo sve da dobijemo od prikupljenja i preradom ove PVC embalaže i verujem i nadam se da će biti samo jedna u nizu akcije koje organizujemo u udruženju roditelj iz koje ćemo da ovako izvučemo pouke i da kažem i ostvarimo nekakve rezultate i da možemo da se družimo na ovakve i slične načine. Pa evo, danas na Kiseljaku, kao što smo i obećali, organizujemo veliko druženje i veliko slađenje. Deca su to i zaslužila. Reciklirali smo mesec dana u organizaciji sa osnovnom školom Heroj Ivan Muker. Učestvovala su deca od 1. do 4. razreda. Od sredstava koje su deca dobila od reciklaže, mi smo deci obezbedili lopte i ovom prilikom bi se posebno zahvalila Palanačkom Kiseljaku kao sponzoru koji nas nikada do sada nije odbio, kao i slatkoj kući Vanilica koja je za decu dala slatkiše i našoj zdravoj hrani Bonita. Ovde imamo oko 30 kg slatkiša obezbeđenih za decu. Šta je isto važno da kažem, nadam se da će ova akcija trajati i naredne godine i da ćemo prosto nekako da se uvežemo pa ćemo sve škole da pokrenemo, da zajednički organizujemo ponovo reciklažu u svim osnovnim školama. Ovo je već drugi put da mi sarađujemo sa udruženjem roditelj. Prošli put je bila u pitanju likovna kolonija, ovoga puta sakupljanje reciklažne plastike. Pokazalo se da su deca zaista to ozbiljno shvatila i kao što vidite tu su i rezultati, dobit će i lopte, slatkiše, izlet je ono što deca isto vole i tako mislim da su i oni zadovoljni, a i udruženje samo u ovom saradnju našem. Mi smo primetili da oni zaista žele da sarađuju sa nama i veoma su aktivni kao udruženje, tako da mi ćemo prihvatiti svaku njihovu ideju, a ako i kod nas bude bilo nekih ideja, nadamo se da će i oni prihvatiti, da ćemo se družiti i dalje. Deca su bila srećna, do juče im nismo ni rekli, hteli smo da to bude iznenađenje, da su oni ipak doprineli tome, da su oni to, da tako kažem, zaradili. I to je onako jedan pedagoški čin u našoj profesiji, vrlo bitan, da se kod dece razvija ta neka, jednostavno vredni su, trudili su se i to se isplatilo. Hvala.